Pomoć će se po raketa. To ne gleda ti. Po raketa će se pomoć. Zapam. To, ti. Polako, idemo je prvo samo. Pa sutra snijeg. Korika je znači. Nije sa šećera, ne bojete. Sutra je snijeg na javni. Je li sa potukom tamo? Nije, možda. Nije onaj mali Ivo. Sanjel, na skiju se svađa. Stavi u vodu i... Sanjel, kjeli? Viču. Ovo je zrata. Sada ću mi ja.